Moram sad.
Halo. Ma nisam, ovo je kasnilo pola sata s početkom, tako da još uvijek snimam. Ajde, zovem te posle. Trebalo bi sad da bude slika tamo, znači...
Samo se vrte. Ali se to.
Ja nosim 40.
Nikad ništa. Nikad. Ne može plastika, brate, da ostaje.
Da, kažem, to je to. Pita, ko je ovo, sad ćemo, sad ćemo.